Po raspisivanju izbora 1. novembra 2023. godine, opštinski odbor Srpske napredne stranke Pirot, kao i opštinski odbori u okrugu Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad su već 2. novembra skupili potpise za lokalni parlament i predali izbornoj komisiji za ustanovljavanje tačnosti podataka i u toku popodnevnih časova smo dobili da su liste validne. Takođe, na teritoriji okruga su skupljani potpisi i za parlamentarnu listu i ispred okruga je poslato 1417 potpisa za parlamentarnu listu, koja je takođe proglašena listom broj 1. Što se tiče izborne liste na lokalu, od 56 odbornika mi imamo 26 žena, 30 muškaraca, što se zakonski pokriva sa 40% manje zastupljenog pola. Od toga imamo 36 novih lica na listi, gde je zastupljen širok spektar obrazovnih profila, od proizvodnih radnika, preduzetnika, vozača, lekara, intelektualaca, diplomiranih ekonomista i pravnika, tako da nam je lista izuzetno dobra i nosi onaj slogan koji se nadam da će biti i uspešan i ovog puta: Aleksandar Vučić, Pirot ne sme da stane. Ono što bih iskoristila ovu konferenciju za novinare i priliku je da najavim veliki miting koji će se održati 9. novembra u 15 sati u hali K, kada dolazi predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. S obzirom da očekujemo veliki broj naših članova, simpatizera i pristalica Srpske napredne stranke koji će želiti da posete ovaj miting, da učestvuju, na mitingu hala K će biti otvorena od 12:30 sati i pozivam sve da se na vreme dođe u halu da bi mogli da se svi smeste i da propratimo miting Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, Aleksandar Vučić, sve lokalne samouprave koji su i predstavnici i predsednici lokalnih samouprava danas sa nama, ne sme da stane.